Nastavit ćemo sa tim. Nastavit ćemo sa tim i vodit ćemo politiku, ono što je za važno i za Evropljane, i za Ruse, i za Amerikance, za sve to je da ćemo nastaviti politiku vojne neutralnosti, koja je dobila ogromnu podršku i nećemo se priključivati ni jednom vojnom savezu. Ono što vam garantujem to da u Srbiji nikada niko neće proterati Dostojevskog iz škola, jer Dostojevski je veći od svih ostalih u svetu zajedno. Niko u Srbiji neće iz opera i pozorišta proterivati Čajkovskog, pošto to nikakvog smisla nema, tako da mi ćemo se truditi da zadržimo na najbolji mogući način naše ne samo korektne i partnerske, već i prijateljske odnose sa Ruskom Federacijom.